Odeljenje koje je iskazalo veliku solidarnost kada se izborilo za nova kolica za svoju drugaricu sa teškoćama u razvoju, ponovo je uz podršku grada pokrenulo one koji su spremni da pomognu. Ja sam im poručio malo čas da je sva moć ovog sveta u njihovim rukama i u njihovim plemenitim srcima. I to je podstaklo nas odrasle da razmislimo kako možemo da im pomognemo. Beogradski aerodrom je dodelio 5 računara da kroz znanje i rad steknu neophodna znanja za uspešan život. Nepunih 10 dana posle prve akcije i druge kompanije su se odazvale i suštinski solidarnost i hrabrost ovih malih ljudi koji su danas nas ugostili ovde je nešto što će Beograd uvek poštovati i sigurni smo da Srbija ima budućnost sa ovakvom decom. Svojom plemenitošću i brigom o potrebama drugih, 604 je izvojevalo još jednu pobedu. Neće morati u stepenice na čas informatike na spratu, sa kojeg je redovno izostajala i Zorana, jer su donatori kompjuterima opremili. Zadovoljna sam, srećna sam, sviđa mi se sve, kompjuteri, će imati informatiku. To ja četvrtkom nisam išla na prvi čas, pošto im bila informatika. Obratili smo se Miroslavu za pomoć i onda preko gradonačelnika dobili smo sve to. Od aerodroma smo dobili smo dobili ove kompjutere. Zahvaljujući Zavodu za udžbenike i nastavna sredstva, ovi šestaci sada su ponosni i na novu belu tablu. Tabla je mnogo bolja nego zelena, jer zelena ništa se nije videlo. Morali smo čak da pišemo na drugoj strani, na drugoj polovine tabla nismo koristili. Tokom sledeće godine Ministarstvo telekomunikacija opremiće, kako je rečeno u Bariču, preko 200 škola sa po 30 računara i tako pomoći da se informatički opismene sva deca u Srbiji. A 604, kao jedan od svetlih primjera društveno odgovornog ponašanja mladih prema predlogu gradonačelnika, biće kandidat za nagradu Heroj Beograda.